li vi imate Facebook? Nemam. Nemate nikakvu društvenu mrežu? Nemam. A ima, dobro. A vi, gospodine? Ja ne. Nemam. Ti, da li imaš Facebook? Ne. Ili imaš Facebook? Jako mi je važno. Da li vi imate Facebook? Sigurna sam da nemate. Da, imamo zapravo. Zapravo imate. Imam. Da li imaš Facebook profil možda s momkom? Nemam momka. Ali ne bi ni imala. Nikada? Ni da imam. Ma zašto? Ne volim. Ne voliš momka, ne voliš zajednički Facebook profil? Zajednički Facebook profil. Zamisli da devojka tvog života te natera, da ti kaže, jaj, znaš, ja sam se toliko zaljubila, ja bih toliko voljela da mi imamo zajednički profil. Pa može, mislim, ako provodimo stalno vreme zajedno, ako hoćemo kačemo slike zajedno, onda možemo napraviti zajednički profil. Pa što bi? Ako se jako, onako zaljubiš, odlepiš i devojka ti kaže, kako se zoveš? Miloš. Miloše, ja stvarno želim da imamo zajednički profil i sliku i sve, da to budemo mi. Kako bi ti reagovao? Pa mi se ne bih pristao, nemam ni ovako face, ni svoja, kamoli. Kamoli zajednički. Šta misliš, šta ljudi natera na tako nešto, na takvu odluku? Pa sad tu može biti raznih aspekata. Ja studiram psihologiju, pa bismo možda mogli iz tog aspekta da razgovaramo. Možda se tu radi o nekoj kontroli, recimo to je prvo što mi pada na pamet, ta potreba manipulatora da imaju potpunu kontrolu nad nečijim ponašanjem, kretanjem, nad time sa kim se druže, šta razgovaraju, sa kim razgovaraju i slično. Da li imate zajednički Facebook profil? Nemamo. Da li ste ikada imali? Pa nismo. Nismo stigli. Ili imate vi zajednički profil na Facebooku? Nemam, ja nemam Facebook. A da imaš Facebook, da li bi imao sa njom zajednički profil? Pa bi što da ne. Pa imamo sve, šta, nemam ja to šta je kriv. Da li bi ikada pristao da imaš sa nekim zajednički profil? Neka ljubav života? Ne mislim da je to uopšte loša ideja, mislim da je zapravo zanimljivo, da. Dobro, sad ti meni kažeš, kako se ti zoveš? Aleks. Aleksa? Dragana? Drago mi je. Ne, nisam ja Dragana. Da li imaš Facebook? Nemam. Pa kako? Izbristao sam sve ulaskom u brak. Tu te čekam. A zašto nisi napravio zajednički Facebook profil sa ženom? Pa eto ideje, možda se osmelimo i na taj potez. Niste do sad? Pa nisam. A šta misliš ti o tome? Pa mislim pozitivno, tako da možda zajedno da pratimo neke pametne kanale ili stranice. A da li imate iste interesovanja? Imamo, da, vrlo slične interesovanja. Znači ne bi bilo ono jedan dan Nirvana, drugi dan Sivlano, ne? Sigurno bi pratili iste sadržaje, tako da. Onda otvorite, želim vam sreću. Hvala puno na predlogu. A zašto misliš da ljudi to inače rade? Pa, ne znam, nisam razmišljao toga. Kao sad imaju Dragana, Milan, Jovanović. Ne znam, stvarno. Ko je tu insistirao, Dragana ili Milan? Pa, Dragana garant. Je li Dragana insistirala? Slažem se u potpunosti. Misliš da Milan nikad ne bi insistirao na zajedničkom profilu? Možda, ne znam. Dobro. Nemam odgovor. Ti to ne bi pristao na to nikad? Ne. Ja smatram da svako treba da ima svoju neku ličnu tu stranu privatnosti. Tako je. Ne može Dragana da odgovara na Milanove poruke. Slažem se. Zajednički profil? To ti i devojka i profil zajednički. Pa svako nek ima svoje. Zašto? Pa ne, to bolje tako. Nisi veran? Ne, nema veze s tim Nego? Ako ima potrebe uopšte da dođe do toga, onda nema poverenja što se kaže. Znači misliš da to ljudi koji traže tako nešto da nemaju poverenja u drugu osobu? Da, definitivno. Znači ti i Dragana imate zajednički profil? Dobro. Ja pišem tebi. Dobro. Dragana mi odgovara, pošto ima i ona šifru da uđe, jel tako? Aha, kako bi Dragana odgovorila? Šta bi Dragana odgovorila kako uopšte ja da dođem do tebe, kako ja da znam da sam se s tobom dopisivala? Puši mi se mozak, ne znam, znači...